Ja mislim da bi trebalo to ono u narednih godinu dana da izaći. Otprilike to se i poklapa sa nekim ritmom, ono, ovaj album na 4 godine, tako. Mislim, to je ono, takve su okolnosti, takva nam je zemlja, tako je sve. To u stvari, na neki način nisu nove pesme, zato što će novi album Bjesova biti album obrada. Znači, ovaj, obrada tih nekih XU rock and roll hitova. Već smo otprilike taj neki playlist ovako formirali, tako da ovaj, ostaje da to onako učvrstimo, znači te pesme, da ih malo izbrusimo na koncertima i da ih snimimo u studiju. Ja umetnost shvatam jako dosta široko, znači bavim se umetnošću u svim njenim vidovima, tako da sam se u stvari najviše bavio slikarstvom dok sam studirao i nekih nekoliko godina posle toga. Onda je to polako prešlo neku konceptualnu likovnu umetnost, pa sam onda ovaj, počeo se bavim filmom, a svo to vreme sam se bavio rock'n'rollom, znači kroz Bjesove i muzikom mimo Bjesova, znači od 2000. godine pa do danas sam snimio možda nekih jedno 15 albuma ovaj, sa raznim ljudima koji nisu izašli. Znači, sa slikanjem tako, ovaj, ali ovaj, nalazim satisfakciju znači, u drugim nekim, znači u filmu, u muzici, s Bjesovima i mimo. A ovo sa slikanjem, mislim, to se uklapa. Znači, taj neki, ta neka priča oko umetnosti u toj njenoj širini, ja pokušavam da infiltriram ono, u priču o Bjesovima. E sad, poštujem znači ono jedno pravilo do kog nisam samo ja došao nego mnogi ljudi koji se bave koji imaju primarnu delatnost sve znači što se ubacuje mimo nje mora biti u vrlo malom procentu znači ne sme da pređe nekih 15-20% znači može se začini sa religijom sa ne znam tim nekim fazonima iz likovne umetnosti ali nikako to ne sme bude pola-pola. Pa prilazimo u to neko kapitalističko društveno uređenje, ali čini mi se nekako nekontrolisano i ne znam, tih tamo ono, negde oko 2000. godine kad je ono kao trebalo to nešto se promeni i promenilo se, ali mislim da ljudi nisu želeli baš da bude ovako, nisu želeli da se promeni, da bude bolje, da bude neki pošteniji sistem, a dobili smo neki sistem koji je onako loš, ali na neki drugi način. Sve je nastalo zbog lakomosti tih velikih kompanija, jer da nisu ovaj ploču stavili po strani, ploča se ne može kopirati, ploča je ploča, nego su u jednom trenutku videli mnogo veću zaradu na kompakt diskovima, onda su to, mislim, kompakt disk je u trenutku kada se pojavio koštao, evo, u nemačkoj valuti 30 maraka, a ploča je koštala 20 maraka. A izrada diska je recimo marku i po, a izrada ploča je preko 5 maraka, ja mislim. Tako da je tu su stvarili enormnu zaradu, bili su lakomi, ali sad se češkaju po glavi pa ne znaju šta će. To je pesma o Kraljeviću Marku.
Toliko je veliki junak da mu konj gazi ružu do kolena. Ima dosta bendova. Evo, jedan od bendova je Plišani Mališan, na primjer. Gitariste Plišanog Mališana i gitarista Bjesova od pre dve godine. E sad, on nije sa nama večeras. Znači, mi smo od pre, ne znam, ono, tako, tih dve godine, šestork. Ali on je, ja mislim, da li večeras je u Banja Luci. Na onom Banja Luka Demo Festu gde sviraju sad u revijalnom delu, jer su prošle godine pobedili tamo. Eto, tu još jedan bend iz Milanovca koji je, eto, mi smo pobedili u Zaječaru, tamo 93. Oni su prošle godine pobedili u Banja Luci. Ima tu još nekoliko jako, jako dobrih bendova. U stvari, gde god sam bio u svakom gradu, postoji scena. I to je dobra scena. Samo što je malo sad teže onako proći, jer sistem ne podržava ovaj rock'n'roll. Možda i normalno tako. Zašto bi podržavao nešto što u sebi nosi klicu promene, nešto što je protiv svakog ono, sputavanja ljudi, tako. A rock'n'roll je to, tako da dalo se zaočekivati, mada nismo baš mislili da će biti tako. Let's go.
smo učestvovali na tom toj Jelen Top 10 turneji. Mada mislim da je to opet jedna ekscesna situacija, jer je direktor Apatinske pivare Ilija Šetka, on je čovjek koji voli rock'n'roll, koji se i bavi rock'n'rollom, znači njegova grupa je Hypnotized, on je pevač tog benda i vođa benda, i onda on je eto, uložio novac u tu turneju, uložio novac u onu emisiju Jelen Top 10, i to je nešto što je eto tako zanimljivo, ali mislim da je ekscesno, da nije sistemska stvar. Zapravi, zapravo, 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 zaprav